nekako s proljeća meni to doluta, razumiješ? Probude se u meni svi čemeri crveni. Ti si polupan i bez proleća, ti si 30 godina već zadnji polupan, čoveče. Ja ponekad uvatim se sam, jedem palentu i razmišljam, Bože, šta je s njim? Je li moguće da je Dragan Torbica Drogoš? To mi na pada, jer ja kad tebe vidim, ti si neuredan. Nikad para nemaš, dereš se, ponašaš se neprikladno. Uvek si u nekim dugovima. Ti mora da si drogeraš. Jel piješ ti drogu? Evo reci mi iskreno. Jel piješ drogu? Zavrni rukav da pokažeš slučajno. Ako imaš slučajno, ako se vidi ubod, ja ću tebi odseći ruku. Zavrni ruku da vidim jel se drogiraš. Dajte, Torbica, narkoman, molim vas. Ja, ovisno. Kako možeš to da mi kažeš uopšte? Jel, kako možeš to da me pitaš uopšte? Kakav ovisnik? Šta je tebi? Jel tebe ne razumijem? Jel se ubrizgavaš? Evo, reci nama iskreno, jel se ubrizgavaš? Jel piješ malo slatkog šećera za vene, što kaže tvoja grupa? Ma šta je tebi, jesi ti normalan? Ja, po čega da se drogiram? Daj mi pare, drogirat ću se. Bolje i to nego ovaj kredit što moram da... Pa gori je banka diler nego narkodiler. Pa kud sam i ušao u tu prokletu banku u Švajcarcima da uzimam. Ja da imam, pa prije bi se drogirao nego ovu muku što...